pratite Novi dan. U narednih 20 minuta razgovaramo o našoj centralnoj temi ovoga jutra. Počela je javna rasprava o nacrtu zakona o izmenama i dopunama zakona o energetici. Izmene zakona donele bi brojne promene, a na teritoriji Srbije bi se ukinula zabrana izgradnje nuklearnih elektrana. Predloženo je i da se u zakon o energetici doda celo jedno poglavlje koje se odnosi na nuklearnu energiju. Da li je javna rasprava prvi korak ka izgradnji nuklearki u Srbiji? Jesu li one najbolja zamena za ugalj u snabdevanju električnom energijom? I imamo li kapacitete i stručnjake za njihovu izgradnju? O tome razgovaramo sa energetskim stručnjakom Miodragom Kaporom, koji je naš gost ovog jutra. Dobro jutro i hvala vam. Dobro jutro. Hvala što ste ovde. I evo za početak, ono što ovaj nacrt predviđa jeste program razvoja mirnodopske primene nuklearne energije u tri faze. Prva, ispitivanje opravdanosti pristupa razvoju nuklearne energije. Druga, razvoj programa nuklearne energije. I treća, sprovođenje programa nuklearne energije. Šta bi ove tri faze, kako bi one trebalo da se sprovedu? Kako jedna država prelazi na ovaj izvor snabdevanja? Pa mislim, naravno, javnom raspravom i transparentnim informisanjem javnosti, uključivanjem javnosti u proces odlučivanja i donošenja odluka. To bi, tako da te tačke, ako bi se ovo podrazumevalo, one izgledaju dobro na papiru. I ja tu ne bih imao, da kažemo, ništa protiv. Samo je pitanje kakav će taj proces i tako odlučivanja da se sprovede. A kako se inače sprovodi u drugim zemljama kada je pitanje od ovakve važnosti? Pa evo, mislim, države posebno čiji su pravni sistemi prošli sertifikaciju Međunarodne energetske povelje, ko njih se zna kako se to radi. Države koje nisu kao što je Srbija, to se ne zna. I zato tu postoji skepsa i opravdana bojaznost da se to neće ići po procedurama koje su utvrđene, jel tako, u razvijenim državama. A koliko bi sve to trebalo da traje onda? Sve te faze. Pa, odlično pitanje je, znate, mislim, ako uporedimo primjer iz bivše Jugoslavije, SFRJ, je li tako? Stara Jugoslavija je krenula krajem 40. godina već u planiranje nuklearnih reaktora i prošlo neki 30 godina, ali ne treba da smetnemo sa uma da je to bila velika ekspanzija nuklearne energije u celom svetu. Mislim, od sada se priča mnogo o nuklearnoj energiji, međutim, u zadnjih 20 godina mi imamo više ugašenih nuklearnih reaktora nego novo sagrađenih. Sad i budućnost je vrlo diskutabilna oko toga, s obzirom da nuklearna energija ima konkurentnost u drugim vidovima energije, tako da budućnost je vrlo neizvesna po pitanju ekspanzije nuklearne energije, samim tim i same struke. E pa, jel onda ovaj pravac za koji se Srbija opredelila i još i potpisivanje memoranduma sa Francuskom, a evo sad nam stiže i francuski predsednik krajem ove nedelje, jel to najbolji pravac za koji je mogla da se opredeli? Dakle, da li je prelazak na nuklearnu energiju neophodna stvar trenutno za Srbiju? Nije problem da se priča o tome. I treba da se priča i nuklearnu energiji kao moguće i nekako izvoru energije. Nije što problem. Pogotovo iako imamo, kažem, opet sijaset drugih mogućnosti. Problem je taj što su, kako kažem, postoji gomila problema. Osim institucija koje imamo probleme, tu je i ekonomska opravdanost. To izgradnja nuklearnih elektrana spada, da kažemo, taj takozvani white elephant projects u političkim naukama. To znači, to je karakteristika, da kažemo, autoritarnih režima koji žele da sagrade neke velelepne, ogromne projekte gde se strpa ogroman novac na uštrb nekih drugih investicija. Dakle, mi treba da imamo na umu da ako mi uložimo ogroman novac u izgradnju nuklearnog reaktora, da će to neumitno da utiče negativno na izgradnju drugih kapaciteta. A mi, jel tako, pričamo već decenijama sigurno o izgradnji Bistrice, o Đerdapa 3, reverzibilnih hidroelektrana koje mogu da nam značajno doprinose energetskoj bezbednosti. Dakle, hoću da kažem da projektovi i troškovi izgradnje nuklearnog reaktora, izrečeno predsednik, od 7,5 milijardi evra, su, kako kažem, skoro sigurno će biti prebačene. Ne samo po pitanju novca, nego po pitanju vremena. Prosek je neki, da kažemo, projektovanih troškova, prebacivanje projektovanih troškova je 120%, a za vreme, ja mislim, nekih 10 godina, a za Srbiju kao tržište koje do sad nije gradilo nuklearni reaktor, to će sigurno da bude verovatno i više od toga. Dakle, vrlo je neizvesno koliki će budu troškovi i koliko će bude vreme izgradnje. Po projektovanim procenama to, ako bi bilo tu proseku probijenja rokova, mi bi dobili prvi nuklearni reaktor 2049. godine. Znate. Tako da,
to sve govori... Ministarka Đedović je, čini mi se rekla 39. Pa, rekla je, ali da. Kažem vam, prosek probijanja rokova i da. Troškova daleko prevazilazi ono, prognoze. Znači, ako je sada prognoza koju je predsednik izneo 7,5 milijardi evra, vi procenjujete da će to biti premašeno? Premašeno, otprilike, ako je u proseku, ako je prosek, da kažemo, oko 16 i nešto milijardi evra. Je li to opravdano? Je li se isplati kao investicija u budućnost čitave zemlje? Vidite, uzimajući obzir da Srbija po glavi stanovnika troši daleko manje od evropskog proseka električne energije, da ona ima gorivo koje je domaće, autohtono. Dakle, kad govorimo o nuklearnom gorivu, mi njega moramo da uvozimo. Dakle, a samim tim mi zavisimo onda od te države, ne samo po pitanju nuklearnog goriva, nego po pitanju tehnologije. Dakle, po meni je bolje da iskoristimo ono što imamo naše autohtono domaće. Imamo i biomase, i biogasa, i geotermalnih izvora, i ne kažemo obnovljivih izvora energije sunca i vetra, po kome ne zaostajemo uopšte za Mediteranom, a ispred smo jedne Nemačke koja je već uveliko je tako u tom procesu energetske tranzicije. Tako da ja ne vidim, a uzimamo primjer recimo nekih zemalja u regionu, recimo elektrana u Krškom je u suvlasništvu Hrvatske i Slovenije po 50%. Oni su imali ogromnih političkih problema. Znači, dve zemlje članice Evropske unije i NATO pakta, pa su imali toliko ogromnih problema. Tako da mi sve to navodi na, kažem, veliku skepsu po pitanju oslanjanja Srbije na tako jedan skup projekata što je nuklearna energija. Ali prelazak na drugi izvor je definitivno potreban, jer pogušit ćemo se ako ostane ovako. Apsolutno. Mi smo i obavezi po našim međunarodnim potpisanim sporazumima, što je i deo našeg ustava, da jeli, budemo, da smanjimo i da ukinemo naše termoelektrane do 2050. godine. Da se razumemo, termoenergija je potrebna kao neka balansna baza. Da li će to biti na biogaz, na biomasu ili neki drugi vid energije, to je drugo pitanje. Tako da je prelazak sa ugljena na druge vidove energije neophodan i neizbežan. A opet kažem, s obzirom da projektovanu opadanje stanovništva u Srbiji, da mi trošimo manje energije, da je naš industrijski rast projektovan i relativno nizak, mi relativno lako možemo da izvršimo tu energetsku tranziciju. Što se tiče izgradnje nuklearnih elektrana, ako do nje dođe, imamo li mi kapacitete i stručni kadar za tako nešto? Pa mislim, opšte je poznato, mi nemamo, zato što smo imali taj moratorijum i nismo školili kadrove, što ne znači da mi ne možemo i da uvezemo kadrove, da se razumemo. Ne moramo mi naše kadrove da školimo. Možemo sada da krenemo i naravno posle nekog vremena oni će biti u mogućnosti da se uključuje proces. Ali možemo da i tako i uvezemo, da platimo adekvatne plate tako stranim stručnjacima da nisu uključili to. To je, ja kažem, jedan tek početak. Prošli put je trebalo 30 i nešto godina stare Jugoslavije sa svim kapacitetima i ugledu u svetu da izgradi prvu nuklearnu elektranu. A sada, kad je, kažem, opet ta ekspanzija manja nego što je bila, možemo samo da pretpostavimo koliko će to da bude u našem slučaju. Da. Male modularne nuklearne elektrane, četiri mala modularna reaktora koji će zameniti 1200 megavati, to je predsednik najavio. Podeljena su mišljenja struke. One nisu baš zaživele u komercijalnoj upotrebi. Međutim, neki kažu da su efikasnije, jeftinije. Šta vi kažete? Da, kažu svašta u medijima. Mi imamo sad trenutno još uvijek samo ta dva reaktora. Jedan od 200 megavata, taj plutajući u Rusiji, jedan u Kini. Amerika je pokušala napravi. Projektovni troškovi su bili 5,3 milijarde za 462 megavata. Dostigli su 9,3 milijardi dolara, što je u rangu konvencionalnih nuklearnih reaktora i Sjedinjene Američke Države su odustali od tog projekta zbog prevelikih troškova. Postoji istraživanje u tome, svakako da postoji istraživanje u tome i traže se rešenja o potencijalnim ekonomskoj opravdanosti nekih novih, sa novim tehnologijama. Ali za sada to je vrlo, vrlo neizvesno. Evo, ja ću da vam pročitam šta kaže na tu temu pomoćnik direktora instituta u Vinči Slavko Dimović. On kaže novac je glavni. On je postao umeđu vremenu direktor. Izvinjavam se gospodinu Dimoviću. On kaže, naravno, novac je glavni faktor. Zatim, stvaranje manje radioaktivnog otpadnog materijala, efikasnije su, lakše mogu da se priključe na svaku energetsku mrežu i zauzima manje površine od nuklearke, što je dobro jer može da se napravi u izolovanom području lakše. Da. Jel su to dobri argumenti? Pa, parcijalni argumenti, ako gledamo tako sa parcijalne strane, mogu da budu dobri, ali ako gledamo u totalu, oni nisu jer dovode
do dezavuisanja javnosti. Ono što mene brine ovde je, kao direktor instituta Vinča, je po meni glasnogovornik onoga što vlast namereva da uradi. Jer, opet kažem, nije izneo sijase drugih činjenica koje govore, dovode u sumnju opravdanost izgradnje nuklearnih reaktora. Oni su sad imali, recimo, poslednjih nekoliko dana odlaženje u takozvane prijateljske zemlje kao što je Slovačka i Mađarska. Recimo, Mađarska je upravo dobila sankcije od Sjedinjenih Država zbog saradnje sa Ruskom federacijom oko izgradnje Paksa 2 njihove nuklearne elektrane. Mi, navodno, planiramo saradnju sa Francuskom, ali opet to je vrlo diskutabilno da li će ošte Francuska pristati pored svih političkih problema koje postoji između Evropske unije i Srbije. Dakle, ja to vidim kao i naravno ne samo gospodin Dimović, tu postoji sijase drugih ljudi koji se pojavljuju u medijima i uključujući i ovde, koji tek tako ofolje govore to. Ja hoću da kažem da je to jedan vrlo lukrativna industrija i tu se država jedno društvo vezuje decenijama za jedan vrst energije. Znači, vi kad krenete u proces izgradnje nuklearnog reaktora, to traje 70-80 godina ako uključimo i dekomisiju nuklearnog goriva i reaktora i tako dalje. A troškovi su izuzetno veliki. I tu je prirodno da postoje, kako ga kažem, ogromni interesi i potencijalni kolači koji neki mogu tu da se okoriste. I zato je to vrlo sličan slučaj, u stvari mnogo je opasniji nego u pitanju gasifikacije države i Srbije i uvoza prirodnog gasa. Mi, da se razumemo, mi kompletno zavisimo od druge države u pitanju prirodnog gasa, mi imamo instalisani skoro 6000 megavata za grejanje stanovništva putem prirodnog gasa, iako mi još ne treba da imamo prirodni gas u našem energetskom bilansu. Ali imamo ga zbog geopolitičkih okolnosti i zbog bliskosti političkih elita između autoritarnih država. Što se tiče ove javne rasprave sada sve ovo što vi govorite i što bi drugi stručnjaci rekli, u kojoj meri očekujete da će oni biti uključeni u proces donošenja odluka? Dakle, ovo jeste odluka koju će na kraju doneti vlada, ali treba li i koliko treba struka da učestvuje u tom procesu? Pa, mislim, naravno, struka treba da učestvuje, ne radi se samo u struci, nego zainteresovana javnost. Potrebno je graditi mostove između ljudi koji imaju različita mišljenja, a ne rušiti ih. Dakle, da se razumemo, to što je neko, ako neko stručnjak iz neke struke, ne znači da je on to, da on iznosi i činjenice, a kamo li da iznosi relevantna mišljenja. Imamo situaciju oko litijuma također. Znači, ako pogledamo situaciju oko litijuma, to je aktualna tema, tu se ruše mostovi i saradnje između suprotstavljenih tabora. I namerno se vrši jedna podela u društvu. Tako da ja bih volio da to ne bude slučaj sa nuklearnom energijom. Ali šta mi daje za pravo da ja mislim da budem optimista po tom pitanju? Ne daje mi mnogo pravo, mislim, ovo što se dešava u drugim sferama društva. Pomenuli ste Krško nekoliko puta, a početkom ove godine najavljen je referendum u Sloveniji povodom izgradnje novog reaktora. Šta mislite o tome kao rešenju i kod nas? To je dobro rešenje za visoka demokratska društva sa transparentnim sistemom vladanja i naravno sa slobodnim medijima. To je prevashodno slučaj recimo u Švajcarskoj. U Švajcarskoj je manje više referendum za tome da li će žvake da poskupe za 1 euro. Malte ne, ajde, karikiram. Ali stvarno imaju ogroman broj referenduma o brojnim pitanjima. Slovenija se približava tom standardu i tamo je prirodno da imate referendum po takvim pitanjima. A ja samo mogu da zamislim šta bi se desilo da su Srbiji desi referendum. Mislim, referendumska pitanja su, kako kažem, potvrda onoga što je Milošević radio 90. godina, da li je Kosovo naše ili nije. Ranadović je rekao da jeste, a ispostavilo se da nije. Tako da, slično nešto, nažalost, mislim da bi se desilo i ovde u slučaju da vlada raspiše referendum o izgradnji nuklearnih reaktora. Ali je li to pitanje koje zaslužuje referendum? Apsolutno zaslužuje. Ali bi onda javnost morala da bude i dobro informisana, je li tako? Tako je. Da, i to je isto pitanje. Da li bi se desilo isto imajući u vidu ovo iskustvo sa litijumom sada? Hoću da vas pitam još i za nuklearni otpad. Prvo, što se tiče otpada koji bi sam nastao, dakle, kod nas. Videla sam da ste to spomenuli u izjavi za Danas. Ima li tu razloga za bilo kakav strah? Pa, ima za bojazan, naravno opravdana bojazan. Kao što sam na početku rekao, Srbija nije prošla pravnu sertifikaciju za međunarodne energetske povelje. To znači da Srbija, kako kažem, nema, da kažemo, tu transparentnost kao što imaju države potpisnice i da je vrlo diskutabilno kako će nas skladišiti i poslom po kojim cenama, po kojim troškom i tako dalje. Tako da ja, pravo vam kažem, te priče o tome će Francuska da, jeli,
pošalje nuklearni otpad u Srbiju, da je to vrlo diskutabilno, jer to je to pitanje bezbednosti ne samo za region, nego za cijelu Evropsku uniju. Dobro, i nama je po zakonu taj uvoz zabranjen, tako da... A dobro, to aklamacijom u Skupštini može se donese odluka da to više ne bude zabranjeno, tako da to može desi i u narednom periodu, znate. Dobro, ali evo šta su još rekli iz Ministarstva rudarstva i energetike, Srbija kao kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, dakle, mora da bude usklađena sa direktivama Evropske unije i da tako nešto ne može da se desi. Odlično. I treba ići u tom pravcu, treba da bi se uopšte, recimo, između ostalo pristupilo fondovima Evropske unije, kao što imaju centralno i istočne evropske zemlje, da bi mogli da konkurišemo za povoljne kredite. Ja očekujem i volio bi da vidimo da Srbija ide ka tom pravcu. Međutim, pomaka, kao što znamo, nema, klasteri se novi ne otvaraju, ne zatvaraju se poglavlja, tako da mi ne daje opet ništa za pravo da ja očekujem pomak u tom pravcu. Jako bih voleo i ja bih rado učestvovao u tome da Srbija ide u tom pravcu. Hvala vam najlepše što ste bili gost Novog dana. Energetski stručnjak Miodrag Kapor bio je naš gost. Razgovarali smo o potencijalnoj izgradnji nuklearnih elektrana u Srbiji. Vi ostanite uz nas, vraćamo se posle reklama.